Predsednik poslaničkog kluba Srpske liste Slavko Simić kaže da postoje indicije da su srpski ministri Dalibor Jeftić i Ljubomir Marić i potpredsednik vlade Kosova Branimir Stojanović razgovarali na temu transformacije bezbednosnih snaga u oružane bez konsultacije sa poslaničkom grupom Srpske liste. Prvo je bila priča da je na tu temu razgovarao predsednik Srpske liste. Mi smo imali jedan poslanički klub na kome je prisustvovao i predsednik Srpske liste i na kome je donao dokumenta oko amandmana na Ustav Kosova koji omogućava transformaciju bezbednostnih snaga Kosova u oružanu snagu Kosova i donao nam je dokument na kome piše da su već naši ministri i naš potpredsednik vlade razgovarali na tu temu u ime poslanika. Ministar za zajednici povratak Dalibor Jeftić odgovara da se sa koalicijnim partnerima u vladi Kosova razgovara o svim važnim temama na transparentan način. Kaže da je na prvom zvaničnom sastanku oružanim snagama Kosova bio onda kada i Aleksandar Jablanović. I taj naš sastanak je bio u cilju informisanja. Dakle, nas su naši koalicijni partneri informisali oko njihove inicijative, a mi smo njima rekli da ćemo, dakle, oko toga razgovarati unutar Srpske liste i dati im naš odgovor. I ništa više od toga se, dakle, nije dogodilo. Jeftić dodaje da se oružanim snagama Kosova nije pregovaralo, nego razgovaralo, a zvaničan stav Srpske liste i dalje ostaje da ne podržavaju ovu transformaciju.